3.10.2024. Ništa, pa da nešto pokušam. Volim sve maturi kratiš. Srbija prvo. Šta da radim? Isplatilo se. Znate šta je problem bio? Radio sam rajdera. Znači, rajder. Znači, on... Znači, išli smo napadajuće. Znači, idemo do gore. Išli smo... Ja sam mislio 300... Ne, 300... Ne, nije važno. 305 je bilo. Tamo na onom sljedećem. Ali... Smo išli do 10 ponavljanja. I to sa odskokom sam nešto... Prvo ne mogu da ga... Kako ga sedim, znači ne mogu da ga izbacim toko i kad ležiš. I onda smo radili po 40 ponavljanja, pa vraćali dole, pa ovamo, ponavljamo. I to je tako. Ništa, sad se vraćam samo na ovaj kosi. Znači na kosu, jer ne može da se spoje velike težine i pumpanje. To ne ide. Znači, drago mi što sam uspio i uradio ovo, jer onda kad ne uradiš, onda te vata stondara. Znači, kako ste vi što radite, čuvajte se, budite dobri. Znači, kad dođete u klub, prvo se dobro zagrijte, sve kako treba, pa onda polako. Nemojte da gledate šta, kako vas neko drugi posmatra, ako vas nešto snima, evo. Baš vas briga, bre. I mene su lepili svuda i stavili. Kao ono, ne znam, nijedan milioni kila. Šta to njima, šta to vredi, misliš, koje su to gluposti? Ti radi svoje, imaš svoje zacrtano u glavi i svoje šljakaš. I to ti to. I to ti niko ne može oduzeti. Sve je Gospod Bog naš. Ona može sve uzeti, ako hoće. Mislim, ne kažem ja sad, da bi on nama uzeo, ne bi nama uzeo ništa, nego to samo kažem, ko je... Koga možemo samo se bojati? Njega.
jer on raspoređuje sve. Ali sad nećemo o tome, nije ni bitno. Poštovanje prema njemu, kako se kaže, ne bojim ga se, zašto? Pitanje je zašto se ga se ne bojim? Pa zato što ništa mu nisam uradio. Tako je pitanje. I se kaže, u vola budača su kratki rogovi. Znači onaj ko ti kopa jamu, sam će u nju ući. Znači sve ono oljagavanje, ne sad bilo gde, kad čujete ono, znači nađete se negde u centru nečega, ne govorimo o meni, govorimo o bilo kome, sad nije važno, devojke, momci, šta znam, ljudi koji nešto pokušavaju da rade, to nekoga me smeta, uvek nekom nešto smeta. Smeta što dišemo i vazduh, pa da i to smeta. Nije bitno, ništa. Voli vas, sedmi astrogman Ivan Kaciga. Sve najbolje. Od srca trenirajte, peglajte, budite jaki. Pozdrav!